Smej se, Dušane, vidiš, ubili ti oca, smej se. Oni vamo stežu obračun, a ti si došao do Drine koliko je se njih udavilo i utopilo. I brat bratu odgovara, kaže, ili se predali ili povadili pištolje pa sami pobili, isto im se vata. Znači, oni ubijaju, nema tu. I mi onda odlučimo da nećemo sledati. Cijela je stvar tragedije bila u tome što su oni leteli avionima, stukli iz vazduha, u isto vreme su bacali plakate koja je glasila: donosioc ove plakate koji dolazi u prvu komandu treba da mu se da objava da ide kući. Ljudi se prevarili i verovali u to i mnogi sa tim objavama zarobljeni i pobijeni. Ja u to verovao nisam, zato sam i ostao. I mi smo došli do obale Drine neopaženi, a zaseda je bila blizu, partizanska. I tamo se mi opremamo, obuvamo se to, jer voda se mora gasiti i obuven, ne možeš ti. U vodi u tebe nema grama. Toliko si lag da nema grama. I što si god opterećeniji, to sigurniji. I tamo se mi opremamo kad osjeti nastava patrola, pa kad počneš da biju, a mi u mrtvom uglu dole, pored vode, ono samo biju metkovi, ali u vodu tamo. A nas ne može da zakače, mi smo dole pod obalom. Tukoše iz Brengala, tukoše. Niko ništa ne odgovara, 52 nas. I stadoše. Posle smo mi saznali, oni su uplašili pa pobegli i oni. Veli šta, ko su ovi kad niko ne odgovara ništa. Pobegli i ona, ta zna se da pobegne sva. Ja sam krenuo sa negde 14 vojnika, odvojili smo se tu, večer smo ostali svi zajedno, dok nismo vršili proboj. I mi se vratimo natrag, opet na tu teritoriju oko Goražde, jer nije uspeo prelaz tog puta. I tu smo proveli 6 nedelja posle. 6 nedelja dok nismo uspeli da uhvatimo vezu i sa tim meštanskim rukovodiocima. Jedan brat, komandir posade čete u Goraždu, drugi brat sa nama u šumi, oficiri oba. I uhvatimo vezu s njima, imali nešto zlatnika i kupimo tu zasedu. I dođe njihov čovjek, po nas. Uspeo sam da pređem Drinu i to sam uspeo blagodareći što sam bio dobar plivač. I za tih 6 nedelja od nas 52 osta 14. 14, sve izgibe. Svaki dan pretresi, racije, svaki dan. Osta naš 14. I naš 14 krenemo, pošto je to sve regulisano, bilo legalno, da se zaseda digne, da se pošle u patrolu prema Foči, a mi da na tom mestu pređemo. Tu se može da gasi. I dovede nas čovjek njihov i kaže ovdje ima da zagažete, a tamo s druge strane obale ima neka muslimanska kuća, kaže tu morate se, to je orijentir, tu morate se držati toga pravca. Rasprodaja knjiga Razgovori sa ravnogorcima Miloslava Samardžića. Pročitajte ekskluzivna kazivanja Božane Ristić iz 2. ravnogorskog korpusa, kapetana Milomira Kolarevića, kapetana Zvonka Vučkovića, kapetana Radomira Petrovića Kenta, kapetana Živadina Ljubisavljevića, poručnika Ivka Jovanovića, Mijalka Perišića. Prvi
i treći tom sadrže ukupno 42 razgovora sa 93 fotografije na ukupno 700 stranica u tvrdom povezu. Drugi tom je rasprodat. Prvi i treći tom možete poručiti za samo 1900 dinara. Poštarina je uključena u cenu. Poručbina na mail pogledikg@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona. Čovjek koji je išao sa mnom pored mene, njega je matica odnela. Voda se gazi ovako frontalno, ne ovako, nego frontalno. Uhvati u čelni, u jednoga bije matica, samo čelnoga. Brat mi je bio, pošto on bio veliki čovjek, krupan, on je bio čelni, ja sam bio do njega i poslije još 8. Četvorica ne sme da što se uhvatili u taj lanac. I četvorica ostanaš. I nas 10 pređe. Dugo smo, 15 minuta smo gazili Drinu. Došao sam, povezao sam se sa ljudima koji su bili na terenu, koji su ili su došli kao ja, preživjeli, ili su ostali bili na terenu da rade kad smo mi otišli za Bosnu. Stvorili smo grupaciju, što se vidi iz moje presude, grupaciju koja je krstarila na ovom prostoru i to krstarenje me je i koštalo. I pređemo tim i Drinu, ali 15 minuta. Dovde sam ja gazio sa svom ratnom spremom. Oficirska torba ovde kožna, tu pištolj, dvogled i kilo jarićeg pečenja. Spremio nam taj gazda tamo. To je god čovjek imao veću funkciju, to je bio sigurniji da ga neće ubiti onda kad ga zarobe. Zašto? Što je Broz izdao jedno cirkularno naređenje da kaže: dražne jedinice ne smiju preći u Srbiju po cenu ne znam kojih žrtava. Sve pripadnike DM pokreta koje zarobite bez obzira na godine i pol, odmah ubiti, izuzev oficira koji su na komandnim mestima, njih vežite i sprovedite u mesto gde su bili i delovali, da ih tamo sudimo, jer njih čeka sigurno smrt. Zamolio bih vas da se pretplatite na naš kanal, YouTube kanal Pogledi, kliknete dugme subscribe i ono zvono pored da biste dobijali obaveštenja o našim novim emisijama. Pređemo tim i Drinu, pregazimo. Pa se malo tu oslobodimo, znaš, kad smo glavnu prepreku savladali, ali vamo posle ima lim, pa ima uvac opet, a oni mnogo nezgodniji, manje reke, ali nezgodnije za prelaz. Te rupe, te kamenje, te beše neke kiše, pa nadošao lim beše. I sve smo mi to prešli i pođemo u pravcu Zlatibora. Takva je orijentacija bila pravca preko Zlatibora. Sjećam se neko selo, Ribnica, da li ima na Zlatiboru, ne znam. Pre ravni, jedan nas je vodio čovjek, dobar čovjek, i pažljivo nas vodio. Ali dođemo mi veći da okrene kad njemu se krava nadula od detelne. Hoće da eksplodira, da crkne. I sad ovi naši ljudi znaju, seljaci, daj da mu spašavamo kravu, da masiraju tamo. I tu izgubimo 1-2 sata. Oko toga dok spasiraš čovjeku kravu, da bi išao on sa nama. Dobio sam kaznu, najvišu kaznu 20 godina zatvora, teškog rada, prisilnog teškog rada. Blokiraju šumu i nagaze na nas. Kako nam mi pospali. Mene je tačno, ono bila odbrana neka, seljaci, partizani pokupili mobilismu. Mene skide, otkri me šinje, ja sam imao šinje američke, žuti. Otkri me šinje s glave
I dok nas trojicu uhvatiše, trojica pobeže. Pucaju ni za njima tamo, ali pobegaš oni, trojica. Prebačeni smo u logor u Šabac i u neke smešteni, u neke velike magazine. Tu smo bili nekoliko dana, kada su došli neki visoki oficiri OZNE. Bio je sunčan dan, postavili su stolove, nekoliko stolova i na tim svim stolovima bile su neke knjige. Mi smo, nismo bili zaključani, bili smo u slovu, pa smo posmatrali šta se dešava. Jedan od nas je otišao i vratio se i rekao je, bit će amnestija. Ćutali smo, jer komunistima ne treba nikada verovati. Do Beograda je Sarajevo, maltretiranje i tako. Bili smo u kasarni onoj gde je moj otac nekad bio komandant, pa onda ako se majka prijavi da oriba kancelariju, dobit će pola hleba. Inače smo dobijali po komad hleba u podne i u porciji nešto graška, crvljivog, plivaju oni bžišći od ozgo. Nisam ni znao ni sestra šta je. Majka kaže ništa, to se jede, jel? To jeli. To samo u podne. Bili smo se ofucali grdno. Redili su da se postrojimo ispred svakog, u kolonu po jedan, ispred svakog stola, po 20 ljudi. Prilazili su se stolu, i ja sam čuo, gde je taj oficir pitao, odakle si? I ona, kada je rekao, iz Paraćina, on je vadio knjigu, na kojoj je pisalo Paraćin, traži ime i prezime, stani tamo. Onaj drugi iz Kragujevca, stani tamo. Onaj treći iz nekog mesta, stani tamo. Levo gomila, velika, malo, desno gomila, mala. Ne znamo šta se dešava. Dolazim na red. Odakle si? Iz Požarevca. Vadi knjigu Požarevac. Kako se zoveš, ime oca, majke, da i to? Stani tamo, u manju gomilu. To se završilo. U Beogradu, na Obilićevom vencu, OZNA. Noću smo stigli. Mene tamo na 4. sprat, negde, gurnu, majku i sestru, ne znam gde. Ali te noći zovu oni, ajde, kaže, dečko, ideš kući. To su govorili svakom. Dolazim ja, majka sedi u tom predsoblju škilje sjelice, ja uđem, tamo moja sestra, nas dvoje. Sede neki, to je poslije sam vidio da to je bio Penesić. Tek on meni reče, pa smo ti ubili oca ko štene u purenjacima. Svećam, štene u purenjacima. Ja zadrtam, počeo da šmrčem, da plačem. A sestra me za ruku, nemoj plačeš. Šta pa? A ona, šta? Da, plače. Pa eto, vi mu rekli da ste mu bili oca, on plače. Bože, šta ćete, još je on dete. Pa smej se, Dušane, vidiš, ubili ti oca, smej se. Ovaj vidi da je... A šta si mislio, da će ući na bijelom konju u Beograd, Užičke, nakon je. Moja sestra kaže, a što mislite da neće? Jo, kad on vrisnu. Pa ovakva, pa onakva, ajde, izvika se. Ja sam mislio da će bije, nije, mrzelo ga je valjda da ustaje. Slušaj, kaže, ovog dečka pusti, ali ovu zatvori u najdublju
dole ćeliju, nju je već otac otrovo. Ajde marš napolje. Pravio se spisak neki da odlazimo iz Beograda, da bežimo ispred partizana, da nas ne bi tu zatekli u Beogradu. Majka moja me je molila da ostanem, da ne idem, da privremeno se sklonim, da ne izlazim iz kuće, mada se posle dogodilo da neki koji se nisu sklonili, kao recimo taj Dragan Mrmak, Save Mrmka, brat rođeni, da je on ostao u Beogradu i čim su došli partizani, oni su ga streljali, nekoga je prijavio. U meni nisu mnogo znali ljudi. Majci sam dao moj ratni raspored, bio sam tada u Gorski štab broj 2, 5. korpus, tada je bila kao konjička brigada, i dao sam joj amblem, kokardu i neke objave za putovanja, da mi ona to sakrije. Na sreću, a to će se videti docnije, ona je to spalila. Smatrala je kad ponovo budu došli sad četnici, lako ću ja to sve obnoviti. Zna se kako je bilo suđenje, štancovano unapred sve, mi smo ovo, mi smo ono. Kad je on rekao da smo sarađivali s Nemcima, ja skočim. Kao da me neko nešto ubolo. To instinktivno, nesvesno, prosto nesvesno. Rekao, druže sudija, je li to, rekao, saradnja? Ja za malo, rekao, sad navali ne pogibu u borbi s Nemcima. A on mrtvo, to je, kaže, notorna činjenica. Kako bre, saradnici okupatora? Kad nas puni Mauthausen, Dachau i tako dalje. Kad smo mi uhapšeni, znači još nismo ni poslati na sud, ja i još dvojica mojih prijatelja, neki Jerko komesar je tražio od vojnika iz sve tri, to je bilo 3 eskadrile, iz sve 3 eskadrile, da se saglase i da dignu ruke. Podignuši ruke, samim tim se slažu sa njegovim traženjem da ja budem streljan. I sad zamislite, 50 mladih ljudi digli su ruke i saglasili su se da ja budem streljan. Jedan jedino nije neki Predrag Vujić, on je rekao, ovaj ga pita što ti nisi digao ruku, kaže, ja ne znam šta je on uradio da bi glasao za to da bude streljan. Kad se to završilo, opet je došla četa, sam bi naoružana dobro, i ovu veliku gomilu negde odvela. Nama su rekli, vratite se u vaše magazine i sutra se postrojite ovde. Sutra dan, 3. juna, dobio sam otpusnicu na kojoj piše da otpušta se iz zarobljeničkog logora, četnik Miodrag Tasić iz Požarevca i dalje, i ukoliko se utvrdi da nije amnestiju, ukoliko se nije utvrdilo da je učinio neko teško zločinačko delo, s tim što je dužan da se javi ozljiv u svom mestu rođenja. Tako je moje od 42. do 16. do 3. juna 45. ravnogorstvo završeno. Inače, vi ste razgovarali sa ovim ljudima koji su prolazili taj robije i tako. To mora da je bilo strašno. Ja mislim da je to po unutrašnjosti bilo daleko gore nego u Beogradu, mada u Beogradu znam i Adum i onaj. Ja sam Ognjen Adum, sada sam predsjednik udruženja pripadnika Jugoslovenske vojske otadžbini. To je jedno manje udruženje koje, nažalost, sve nas manje ima, 100 stariji ljudi, a to su bivši borci i pripadnici Jugoslovenske vojske otadžbini. Rođen sam 1924. godine u Šibeniku, tadašnja kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Kršten sam u Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Šibeniku. U Beogradu sam zatekao novoosnovanu organizaciju Nacionalno-revolucionarne srpske omladine, sastavljenu
od skoro 40 bivših pripadnika jurao 501. Aktivnost nije bila dovoljno konspirativna i kada je OZNA uhapsila prvog člana 31. oktobra 1945. godine, nastavljeno dalje hapšenje, sve dok skoro svi nisu bili u zatvoru. I bilo je to 1945. u novembru. Bane, moj prvi zet, Milan Stojanović, zvani Ciga, Dražin adjutant. I on se zezo, recimo on sa mojom sestrom ode u pozorište jedno veče. I u pozorištu neki major partizan Cigo, jesi ti, on je bio vazduhoplovac, potporučnjak. Pa ja sam čuo da si ti bio glavni tamo četnik, neki ko je, idi bre, kaže, šta ja došao iz zarobljeništva pre par meseci. Dogovore se oni podne u Moskvi, u hotelu, da pričaju. Dođu kući, kaže, je gotovo. Na voz i uspe da pređe u donjem vešu u Italiju. Posle 3 dana upadaju kod nas u kuću noću. Misliš da je on tu. Svi zatvori su bili prepuni, kao i kaznionice. Među zatvorenicima je bilo mnogo veoma mladih, čak i devojaka. Dolaskom demokratske vlasti nisu obelodanjena imena nikog od tih brojnih progonitelja i mučitelja te demokratske omladine, a kamoli da je neko optužen, a nije osuđen. Upadali su u kuću 2 puta, to su i Nemci radili. A upadnu u kuću i ostane zaseda. Ja ne idem u školu, dođem u školu posle 7 dana, jer ne može niko da izlazi iz kuće. Ko dođe, ide na pretres i tako dalje. Posle kod nas ljudi skapije viču, jel može? Ne može. Onda kažem razrednom, znate, bila policija u kući. Dobro. 7. februara 1946. godine u 5 časova ujutro došli su dvojica oznaša i uhapsili mene. Odveden sam u vozu na Obilićev venac i smešten u samicu na 5. spratu, gde su već bila 2 zatvorenika i pred pode se pojavio moj kolega sa medicinskog fakulteta Predrag Brzaković. Tada, u to vreme, štampa piše i hvale se da političkih zatvorenika u celoj Jugoslaviji ima oko 1000. A nas je samo u tom zatvoru bilo 1200. I oni su samo razgovarali protiv komunizma. A oni nabede da su hteli da ruše Jugoslaviju preko oca koji je poznao inostranstvo i šta ja znam, i namerno mu napišu putni nalog da kao krene i uhapse ga na 3. stanici. Otac je osuđen na 6 godina robije, a Uglješa na 12. Uglješu puste za 10 meseci kao borca, a oca zadrže 3,5 godine da radi puteve kod Dečana na Kukavici planini. Tu dobije žuticu, puste ga onda na kraju krajeva, dobije rak stomaka i umre. On je to napisao posle robije, planinski i šumski pašnjaci Jugoslavije. Kao sledbenik Jovana Cvijića
I čovjek o kome sam pričao se isto bogato ilustrovana, divna. 1. maj, nismo mi ni znali 46. godine, nego vidimo mi vojska, parade, pripremaju se da idu tamo posle za Slaviju, pa gde će biti na Terazijama je valjda onda Tito držao, tako da od Slavije se išlo. Sedeo sam pored islednika na stolici kada je ušao major Vidak Popović i upitao mog islednika da li priznaje. Ne. Bio je odgovor. Baš ništa. Ništa. Pa da, pustija si ga da sjedi ka beg. Vidak je pošao ka meni sa ispruženom rukom i kada je zaustio ustani, naglo sam skočio sa stolice, tako nije uspeo da me ščepa za kosu kako je nameravao. Dosnije je taj Vidaković odbranio doktorsku disertaciju sa temom o humanizaciji zatvorske kazne. Mile Stojankić, moja malenkost, Radivoj Vukotić, Srbo Anđelković, Adum Ognjen do skora je bio, vodio nas Ravnogorce ovdje u Beogradu, skoro je umro. I još mnogo, nisam im sva imena zapisao, Vajar isto jedan. Stanković. Jeste, Vava Stanković. Posle rata 49. i 50. Vi ste objavljivali Glas mladih Srba? Jeste, jeste. Ali se delio, evo, sve i Bratislav, pa ne znam, Miloš, pa pseudonimi. Akademik Jovičić u nagradu za životno delo ja sad dobijam. Beogradski legalci koje Oznan nije uspela da otkrije. Ni časopise, ni nas. Završenja studije, odslužim vojsku, bio sam dobar vojnik i odem da radim u Užičku Požegu kao lekar. I desilo se neku intervenciju sam imao kod jedne gospođe, čiji je muž bio šef policije, Mile Nimčić. I došli su mi to, on kaže, ja doktore, kako da vam se zahvalim, a ova sestra što je bila, pa šta se, kaže, zahvališ? Reci tvom Milu, nek da doktoru pasoš da ide da vidi oca. A ja ovde 3-4 puta odbijam, Ćeća Stefanović izbacio me iz kancelarije, pasoš, ja hoću. Elem, pa kaže, pa može to moj Mile. Da, kad puste sad, nećemo o tome. Kad posle sutra upada ovaj kod mene, uzrešica mu bila Lile. Je Lile, što ti meni ne kažeš da hoćeš pasoš? Dakle, na šta hoću, ali ne može, moj sveta je na onom spisku. Ne dozvoljava se posle. Ti kažem, dam pasoš, ti dam pasoš. Dobro, Mile, hvala, ali bit će. Ali sad tu je najinteresantnije, ja odem u kaznionu, to je bila u Sremskoj Mitrovici izdržavanje kazne. Kažem sam, pored kazne osnovne i gubitkom časti i roditeljskih prava. Zašto ja ni dan danas nisam uspeo da saznam šta je to značilo gubitak roditeljskih prava. Da li ja ne smem da budem roditelj, da li ja ne smem da imam roditelje, uglavnom sam ja tako kažem. Posle jedno 10 dana vidim, on mene nešto izbegava. Ja mu priđem na ulici. Znaš šta, Mira, nemoj sad da misliš kad god se vidimo da ću ja da te pitam gde je pasoš. Znam, hteo si, verovatno su ti rekli da ne može, molim te, hvala tebi što si hteo, jer ma kaže, znaš šta, pa šta je bre to radio taj tvoj otac? Ma nije bre radio ništa, nego eto što je. Ali, dobit ćeš ti pasoš. I stvarno je on meni negde u decembru, beše 22. decembar, dan armije, ja kao ovako, prvi građanin Malevaru, ja budem pozvan tamo na večeru i na žena i on meni daje pasoš. Ali posle sam imao problema i kod kuće. Četnik, pa neprijatelj. Pa oni prvi izbori, ja nemam pravo glasa, kaže neprijatelj današnjica. Do juče sam tretiran kao neprijatelj današnjica. Danas sam mislio da će se ostvariti ideali koje smo imali kao mladi,
kao Ravnogorci, ali od tih ideala naših, za našeg veka, nema ništa. Prvo što je bilo kad sam vidio oca, šta je bilo, ostaješ? Ne, kažem, imam 20 dana, rekao sam, na častnu reč, vraćam se. Dobro, više o tome ništa. Ja sam ga našao u januaru 60. godine u staračkom domu u Duisburgu i to je ovako prvi put. On je imao jedan šlog desne strane, prilično se oporavio. To je bio težak susret, ali sam onda dan, dva, poslije naviku se već, mentalno je bio sasvim u redu, sasvim. I zezali smo se, sad idemo negde, dajde mi Dušane šinjel, kaput, šinjel, šta peo ti Sablja. Dobar je, i nije bio kivan na Jugoslaviju, nije bio kivan, čak recimo i to, pa kaže, meni napisali ovi iz Olimpijskog komiteta, znate, eto, nažalost, vaše prisust, vaše u emigraciji škodi olimpizmu u Jugoslaviji. Žao nam je, ali je de facto sad činjenica, ne može drugi član da doći. I kaže, nađoš se me, pogodiše me u žicu i ja. Evo, ovo je bila naša kuća, to je na Voždovcu gore, preko puta hotela Mladost. Srušena je sada, napravili biznismeni neki trospratnicu, četvorospratnicu, a kao konfiskovano je bez ikakvog suđenja, znate, to je jednostavno uzeto. Rasprodaja knjiga Razgovori sa Ravnogorcima Miloslava Samardžića. Pročitajte ekskluzivna kazivanja Božane Ristić iz drugog Ravnogorskog korpusa, kapetana Milomira Kolarevića, kapetana Zvonka Vučkovića, kapetana Radomira Petrovića Kenta, kapetana Živadina Ljubisavljevića, poručnika Ivka Jovanovića, Mijalka Perišića. Prvi i treći tom sadrže ukupno 42 razgovora sa 93 fotografije na ukupno 700 stranica u tvrdom povezu. Drugi tom je rasprodat. Prvi i treći tom možete poručiti za samo 1900 dinara. Poštarina je uključena u cenu. Poručbina na mail pogledikg@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona.